Pomoć Bog i dobar dan, dragi gledoci narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalima Srbin Info i Centar, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Aleksandar Novaković, predvodnik opozicione liste u Novoj Varoši, broj 4 na sadašnjim lokalnim izborima. Pomoć Bog, gospodine Novaković. Bog vam pomogao, Dejane. Pozdrav vašim gledalcima i svima. U ovom slučaju, eto, preko potrebno našim Novovarošanima, pre svega. Evo, sad su lokalni izbori u većini gradova i mesta u Srbiji. Srbin Info i Centar su namerno dali šansu i manjim mestima. Nažalost, Srbija se svela na Beograd i na par većih gradova kao što je Novi Sad, Kragujevac, Niš, može po neki grad i sa strane, ali takva mesta kao što su Novi Varoš, moje Vranje ili neki Leskovac sve manje dobijaju šansu ili uopšte ne dobijaju, kao da nisu Srbija, a po meni je to ono žila kucavica Srbije. I pričat ćemo o vašim lokalnim izborima i sve ostalo, ali mene nešto zanima, kad ste mi poslali materijal za ove izbore, pogledao sam ko su kandidati vaše liste koja je broj 4, pričat ćemo o njoj samo, ali sve su obični ljudi, to mi je li toliko dogorelo da sad i obični ljudi su rešili najzad da ne prepuste sve profesionalnim, nazovimo političarima, nego i oni da uzmu stvar u svoje ruke. Pa eto, pre svega to jesu, ajde da kažemo, obični ljudi koji su iz naroda, tako reći, koji sa našim građanima, sugrađanima svakodnevno idu u pekaru, prodavnicu, stoje u redu u pošti, u banci, bolnici i sve ostalo, ali međutim, kao što si imao prilike da vidiš, to je pretežno, da kažemo, lista mlađih ljudi, sastavljena je od profesora u srednjim školama, osnovnim školama, sastavljena je od studenata dosta, tako da ima tu dosta ljudi koji su, da kažem, stali na tu listu konačno nešto da pokušaju da promene u Novoj Varoši, jer zaista obesmišljena je uopšte i politika, jedni isti ljudi se vrte konstantno svojim svakogodišnjim obećanjima, oni obmanjuju narod, ništa ne ispune, pa onda opet novi izbori i oni se time služe, tako da eto, mi smo se okupili, da kažem, u ovu listu naš 4 stranke, pre svega tu je Demokratska stranka, Srpski pokret Dveri, Nova demokratska stranka Srbije i POKS, i rešeni smo da zaista uz veliku podršku građana i napravimo neke konačno promene u Novoj Varoši. Vi ste tako reći jedina opozicijona lista ili ima još nekih lista? Pa ja bih rekao da ima još tu opozicijonih lista, na primjer lista pod brojem 2, ti naše, ajde da kažem, komšije Bošnjaci, oni su napustili stranku Rasima Ljajića i osnovali su sopstvenu grupu građana, oni su izašli ne kao manjinska lista, već kao puna lista, sakupili su 200 potpisa koliko je bilo potrebno, na koju će oni stranu odlučiti, to zaista ne znamo, ali lista pod brojem 3 takođe bi trebala da bude opoziciona i tako je i gledaju i percipiraju u gradu. To je Miloš Parandilović, Novo lice Srbije. Sad svakako takođe postoji lista broj 6, Dimitrije Paunović, grupa građana Opstanak. To je, da kažem, bivši predsednik opštine Nova Varoš koji je bio kadar SNS-a, šta je tu došlo kod njih, nekih razmirica, nije nam sada jasno, ali on se predstavlja kao opozicija, posle izbora ćemo svakako videti i to na delu. U suštini mi smo opoziciona lista broj 1 i predvodimo sve one ljude koji su željni promene u Novoj Varoši. Sad kad smo kod promene, ajde, šta je to najgora stvar u Novoj Varoši što biste vi hteli odmah da promenite? Najgora i to je, da kažem, bukvalno cela stvar u kojoj smo mi stavili tu
napravili naš program oko te tačke, a to je da zaustavimo odseljavanje građana iz Nove Varoši, jer bukvalno može se reći da je napravljen egzodus u Novoj Varoši u odseljavanju. To je nekad bio industrijski gradić, ujedno sa velikim mogućnostima za turizam, gde sad se sve svelo na bukvalno, da kažem, katastrofalne razmere odlaska iz Nove Varoši, pa bih samo naveo podatak da po poslednjem popisu koji je bio 2022. Nova Varoš ima 13.507 stanovnika, 3.131 stanovnik manje nego pre 12 godina na poslednjem popisu koji je bio. To je, ako izračunamo procentualno, 18,5% manje. Dakle, bukvalno petina naroda za 12 godina je bukvalno otišla iz Nove Varoši. Dalje naveo bih da se Nova Varoš se nalazi među 8 opština u Srbiji sa najnižom negativnom stopom nataliteta, što svakako nije ni malo za pohvalu, to je za osudu, i bukvalno smo najstarije mesto u Zlatiborskom okrugu sa prosekom godina 47,3 godine. Dakle, ništa drugo da ne navedemo, ovi parametri samo govore kako je radila bivša vlast, to je ne bivša nego sadašnja vlast u proteklih 12 godina. Znači, to je, da ne govorimo ostale degradacije institucija u Novoj Varoši, da ne govorimo infrastruktura koja je skroz propala, neodržavanje puteva, sela su gotovo prazna, zapuštena, bukvalno struja nam je loša, turističko smo naselje, mi na Zlataru turističko naselje nemamo rešenu kanalizaciju, nemamo rešenu vodu, nemamo dobar deo kada su malo jače nevreme, nema ni struje, dakle, rada ima mnogo. U 21. veku, znači kad zagrmi nestane struje. Pa tako je, mislim, nama je okosnica bukvalno da zaustavimo odseljavanje. Sada od te tačke proistekao ceo program naš, gde svakako videli ste listu ko je na njoj, to su neki ljudi koji su se u malim, svi koji žive u malim mestima znaju koliko je to veoma teško da neko se označi i da ustane protiv tih vlastodržaca i javno imenom i prezimenom stane na listu, ali mi za sebe svakako imamo tim stručnih ljudi u svakoj sferi. Tako da mi imamo i program od infrastrukture, od investicija i novih radnih mjesta, otvaranja, turizma, briga o selu, zdravstvo, prosveta, sport, ekologija i zaštita životne sredine, a u svemu tome, kao što kažem, pomogla su nam stručna lica, bukvalno kvalifikovana, jer nismo to mi trpali na gomilu i pisali spisak lepih želja, već smo zaista seli i obradili sve mogućnosti koje mogu da se proisteknu da bi se napravili neki uslovi za povratak Nove Varoši gde je bila i gde joj je mesto zaista. Ova vlast ima jednu osobinu koju ne bi volio ni našim najvećim neprijateljima da imaju, a to je da sve što joj padne u ruke pokvari i iskorumpira. Evo sad dok mi govorimo u Užicu koji je nedaleko od vas, relativno nedaleko, je veliki narodni protestni skup zato što tamo nedeljama gori otpad koji u stvari kad je sagrađen bio jedan od najsavremenijih u zemlji. Oni su doveli taj otpad dotle da ljudi se nedeljama, možda već mesec dana, od Velikog petka u stvari guše i sve ostalo. Pa kakva je situacija kada je u pitanju ekološka situacija? Moram da vas pitam, nekad je Zlatar, Zlatibor, ne znam, Jadar, sve to su bila mesta da smo išli da uživamo u čistom vazduhu, čistoj hrani i sve ostalo. Kako je, da li su i vas napali ti zli jastrebovi, orlovi, ne znam ni ja više kako da ih nazovem. Svakako, pa eto, to je apsurd u Užicu, mi smo tu u komšiluku, da kažem, i zaista svi malo bliže mesta od nas, Čajetina, već osjećaju ta zagađenja i taj dim sa deponije Duboko. Međutim,
Zlatar i Nova Varoš imaju potencijal bukvalno vazdušne banje i to je bilo zaista, centar Zlatar je bio poznat kao rehabilitacioni centar, kardiovaskularna oboljenja su tu lečena i bukvalno on je postavljen gde je ruža vetrova, gde se savija i gde je to, bukvalno kažem, bilo lekovito mesto, ali evo, zimu smo imali bukvalno tu situaciju gde nije bilo mnogo ni snega, nije bilo velikih hladnoća, ali opet sve vreme, pošto sam ja često na putu Beograd-Nova Varoš, dosta je bilo zagađenije parametri vazduha nego u Beogradu. Dakle, šta mi imamo problem? Da bukvalno kada su sagrađene kotlarnice, zgrade i sve ostalo i dalje se grejemo na mazut i na ugalj. Prečišćivači za vazduh, filteri i sve ostalo, oni su izgubili svoj rok trajanja ili nisu ni postavljani i sva ta štetna materija ide bukvalno u naš vazduh i između ostalog, jedan od podataka da je Nova Varoš jedan u visini po procentu obolelih odakle dolaze ljudi sa kancerom pluća i svim ostalim respiratornim bolestima. Dakle, naš, da kažem, program je i stavka hitno, dakle, da se obezbede filteri i prečišćivači vazduha, da se promene, da kažem, gorivo za grejanje, da se prestane sa mazutom i ugljom, da se pređe na biomasu ili da vidimo, ima tu dosta primjeraka, da li sečke, da li pelet, trenutno, jer mi imamo uslove za to, jer smo, da kažem, na Zlataru i ima šume koja bi mogla da se prečišćava, nova zasađuje svakako, ili da vidimo da očekujemo možda čak i dolazak gasa koji je misaona imenica za sada. Da, evo, kad je neko drugo zagađenje u pitanju, pa napravim voda, čovjek može da kupi flaširanu vodu, ali ne možete da kupite flaširani vazduh. Pa me zanima, kad razgovarate sa svojim sugrađanima koji su funkcioneri Napredne stranke, ili ih pitate pa i vaša porodica strada, kako odgovaraju na to da i oni su na udaru, ne mogu oni da pobegnu sa članskom kartom od takvog zagađenja? Jasno je to sve, ali bukvalno trenutno živimo u situaciji i nama je što medijski, a što uopšte konstantnim takvim plasiranjem od strane medija, bukvalno naši ljudi, rekao bih u ovom slučaju koji si ti pomenuo, vlastodržci, oni nemaju tu svest, oni to ne razumeju. Oni šta je bitno? Bitno je da zadrže svoje fotelje, bitno je da su oni neko i nešto u gradu, bitno je da oni mogu da zapošljavaju, bitno je da svi dolaze kod njih, da ih mole za svake ustupke, za, ne znam, kolica asfalta, za kamion zemlje da bi podasuli put, i oni tako hrane svoju sujetu. Nešto sam baš sa kolegama danas i razmišljao i došli smo, baš jedan kolega kaže, u suštini, oni to da nisu na vlasti, pa ti ljudi ne bi imali ništa drugo ni da rade. Jer zaista oni nisu se ostvarili u svom poslu ni u čemu. Nisu ni profesori, nisu lekari, nisu radnici, nisu poljoprivrednici, tu su, menjali su stranke, uvek su na vlasti, prekomponuju se olako, tako da oni su navikli u tim, da kažem, na toj utakmici da plivaju. To je to, bukvalno. A šta još biste promenili? Imate neke konkretne predloge kako da oplemenite svoje mesto, neki projekat koji biste uradili i da li bi vas podržao u tome? Pa pre svega, mislim, kad kažemo da bi ostao narod, ono što je naša glavna tačka, da narod zaustavimo da odlazi i da bi ostao, onda moramo i da stvorimo uslove za život. To je normalno, nisu ljudi otišli tek tako eto što vole možda Beograd ili strane zemlje, već zato što ovde nisu imali uslove za normalan život. Ono na šta smo se mi bazirali, mislim, ne zna se kod nas koja je tačka najbitnija zaista u ovom trenutku jer smo devastirani, ali akcenat mora da se stavi na infrastrukturu,
Obično kod nas kad se kaže infrastruktura, to se misli o podasipanje, popravka puteva i asfalt. Mi ne mislimo da je to jedino neophodno, svakako najviše jeste, ali kao što sam napomenuo, potrebna je i infrastruktura i sanacija električne mreže cele, potrebne su jače trafostanice sa jačim naponima, jer primjer radi u mom selu, odakle sam iz Kućana, Jasenova, kada komšija bilo koji upali aparat za varenje, celom selu nestane struje, padne napon. Samo trenutak. Zar je moguće da samo jedan aparat je u stanju da obori? Ali kako, šta je to, dalekovodi loši, nema, o čemu sam, ne mogu da verujem, to ko iz filmova scena. Pre svega dalekovodi su loši, a i trafostanice su iz 60-ih, 70-ih godina i onda nemaju tu snagu, kapacitet. Bukvalno tako nam se događa i takva je situacija kod nas i otežani su uslovi. Dakle, potrebno nam je to. Druga stvar, potrebno je u današnjoj eri i pojačati takođe infrastrukturu mreže interneta i mobilne telefonije, jer naši poljoprivrednici imaju dosta sada problema zato što je, da kažem, Ministarstvo poljoprivrede uvelo aplikaciju e-agrar i ide sve preko interneta, ljudi po selima nemaju internet i ne mogu uopšte ni da uđu na aplikaciju, da pogledaju subvencije, da pogledaju ima li šta novo i tako dalje, nego bukvalno su prinuđeni da dolaze u Novu Varoš u veoma čestom slučaju, pa odu u kancelariju za lokalni ekonomski razvoj i poljoprivredu, pa onda tu gledaju, mislim, da im ljudi, službenici to poprave, da vide. Tako da ima dosta tu stvari. Vodosnabdevanje je problem, celo jedne mesne zajednice koja je trenutno kod nas najjača po pitanju stočnog fonda, to je Božetići, ljudi nemaju vodu za stoku, a gore, da kažem, najmanji gazda koji ima 15 krava u štali. Tako da trenutna vlast taj problem i tu sanaciju obećava već 10 godina da uradi, nisu stigli ni do pola i svake godine im je priča o njihovom Ćurčića vrelu i kako će da osnaže vodovod i konačno da dovedu vodu tim selima u Božetićki. Tako da dosta ima te sanacije što se tiče infrastrukture, s tim što bi morali sistemski i planski da sednu ljudi koji se razumeju to i koji znaju spram budžeta i da naprave sistem i plan na dugoročne staze. Ovo sada liči sve kod nas da se radi samo na infrastrukturi mesec, 2 dana pred izbore. Tada se krpe rupe, radi se po 100 metara asfalta, kupuju se ljudi na taj način i onda stvaraju privid da se nešto radi. Dakle, infrastruktura je ta bila prva tačka naša na koju smo se bazirali, a druga nam je svakako, da kažem, investicije i nova radna mesta. Dakle, kad bih to rekao, jasno da u nadležnosti opštine Nova Varoš nije i ne može biti da vraćamo neke nadležnosti limskim hidroelektranama, pošto one potpadaju pod opštinu Nova Varoš, jer Nova Varoš ima 3 jezera, a evo sve su veće priče i govori se o tome da će se raditi Bistrica 2, da se zaokruži taj projekat koji zaista jeste bitan zbog snabdevanja električne energije. Ja moram da kažem da Nova Varoš od limskih hidroelektrana nema ni jedan dinar u svojoj kasi budžeta, sve dakle ide za Beograd, to je za Republiku. Kao što rekoh, jasno nam je da mi ne možemo tu ništa da uradimo, ali možemo apelovati i inicirati. Kao što se zna, moja stranka, Srpski pokret Dveri, se zalaže za decentralizaciju u tom smeru, ne teritorijalno, već za javna dobra, javni interes i tako dalje. Prema tome, insistirat ćemo na toj stavki, kao i da se vrate ingerencije i deo budžeta od Srbija šuma, koji se eksploatiše na Zlataru i takođe ne vidimo nikakvu korist i računicu. Što se tiče novih radnih mesta, tu imamo viziju, pošto Nova Varoš je, da kažem, ima dosta sposobnih ljudi koji su se ostvarili što u Srbiji, a što u dijaspori.
te ljude nikada niko nije pozvao, niko nije napravio bazu podataka tih ljudi, nije ih pitao da ulože. Zapravo ja znam, par njih jeste, ali je traženo nešto za uzvrat uvek po principu, a gde sam tu ja. Tako da ti ljudi veoma brzo koji su stvorili novac na zapadu, nikako im ne ide u glavu taj sistem i odmah pobegnu odatle, ne žele da ih neko reketira. Mi imamo viziju da kontaktiramo te ljude, da im ponudimo uslove koji oni budu želeli i koji su prihvatljivi u Novoj Varoši, da oni bukvalno investiraju novac, da se, mislim, ako odluče da se vrate čak u Novu Varoš, i sa te strane da učinimo što je moguće, jer nema sumnje da bi po tom smislu zadržali građane u Novoj Varoši, a možda bi čak uspjeli da ih vratimo. Jedna takođe po tom pitanju bitna stvar jeste da na radna mesta u Novoj Varoši dolaze ljudi stranačkim putem, dok stručni ljudi, gledajući naravno to, verovatno više ne mogu ni da prevare i onda napuštaju Novu Varoš i idu u beli svet. Dakle, mi kao, da kažemo, trenutno opoziciona stranka, koja ima za cilj da dođe na vlast, rešeni smo da nas ima toliko da uopšte ne bismo sad mi nešto tu sekli ili bilo kome davali otkaze, iako je to, da kažem, iako su ti ljudi zapošljeni od strane stranke vladajuće, to je SNS, već bi bukvalno napravili neki filter da vidimo ko je stručan za te poslove, ko nije. Mislim, moramo napraviti neki ipak balans da se zna ko može na nekim mestima da radi, jer imamo situaciju, ako je, primjera radi, medicinska sestra zaposlena u bolnici, a potrebno je, pa šta ćemo sad ako je ona, da kažem, SNS, ipak je stručna za to. Ne možemo baš lomiti preko kolena ni to. Ali naš princip je da zapošljavanje ide preko konkursa, jer to je jedini, da kažem, princip gde će stručni ljudi zauzeti najbolja mesta i jer jedino takvi ljudi mogu povesti privredu Nove Varoši na vrh. Tako da to bih naveo oko korupcije, oko investicija i novih radnih mesta. Bitna stavka za nas je briga o selu, jer Nova Varoš ima skoro polovinu stanovništva koji žive u selu. Nažalost, to su većinom starije osobe, mlađe osobe odlaze i ukoliko nešto ne napravimo inovantno, bukvalno za 10-15 godina imaćemo prazna sela u Novoj Varoši. Ono što bih rekao jeste da mi imamo viziju, pogotovo što je Zlatar tu i oko turizma, da bi morali da pospešimo taj vid turizma. Potrebno je Zlataru dosta sadržaja. Svi se baziramo na smeštajeve, pretežno je to privatnog kapaciteta, ali imamo malo sadržaja. Dakle, hvalimo se mnogo u javnosti sa Zlatarom, to jest ova vlast te hvali, a onda kada ljudi dođu mi nemamo ni ski stazu, ni žičaru, to jest imamo je, ali to je 300-400 metara i to je veoma ispod proseka bilo kakve, da kažem, planine, a ne planine kao Zlatar. Imamo promašenu investiciju sa ski stazom i žičarom koja silazi u grad, koja nije održiva, koja je, da kažem, ispod 1000 metara nadmorske visine, sneg se ne zadržava dovoljno i meri koliko bi trebalo, tako da je ta žičara i ski staza već 10 godina neupotrebljiva u Novoj Varoši. Sve ovo kad pričam, svakako mislimo da mora da se turizam razvija ravnomerno i urbanistički. Svakako treba tu dosta stvari da se izgradi. Primjera radi, Zlatar nema ni jedan tržni centar, Zlatar nema prodavnicu, Zlatar nema banku, Zlatar nema menjačnicu. Dakle, trebaju nam, da kažem, objekti i zgrade sa namenom, a izbjegli bismo model Zlatibora svakako, onaj neurbanistički
deo izgradnje nam nije voljan, ne želimo to i pored financija i novca koje Zlatibor ima, ali zaista mi mislimo da Zlatar možemo čuvati, da bude zlatna planina, da ostane, a da se razvija i to da bude urbanistički, po nekom urbanističkom planu. Eto, to toliko u kratkim crtama. Deki, ako imaš ti još nešto? Još pa, nego pre nego što posljednje pitanje ti postavim, Zlatar je bio poznat po svom siru, da li je još to ostalo ili su i to uništili? Da li možemo jednog dana da odemo na Zlatar kao nekad što se išlo, pa da ne samo domaći sir i pito, ono što se kaže jedemo i sve, nego da osjetimo i miris domaćih mleka, onog koje mi smo i zaboravili u gradu, pijemo iz praha uglavnom, da osjetimo miris letnje trave ili tako nešto. Onaj seoski turizam koji je zdrav, koji nije, što bi ja rekao, pink turizam pun nekog šljaste, nego ono pravi odmor da bude, a ne dodatni napor. Svakako trenutno ima, da kažem, takvih mesta i dalje u celoj Novoj Varoši u opštini, a i na Zlataru. Naš cilj jeste da zaista damo akcenat ka seoskom turizmu. Ujedno bih sada to i dodao, već sam zaboravio pa da dodam, naš cilj jeste zaista da oformimo tim koji bi radio pri opštini, a on bi imao svoju namenu da radi projekte ka Evropskoj uniji i IPARD sredstvima, kao i resornim ministarstvima preko kojih bi donosio svakako novac u opštinu Novu Varoš iz svih resornih ministarstava takođe, a građanima, fizičkim licima takođe Nove Varoši bi imao takođe dužnost i obavezu da pomaže pri tim projektima, jer to su zaista zahtevne, a i papirologija i konkursi, tako da tu treba i biznis plan i projekti i sve u cilju gde bi bio prvi, da kažem, akcenat na seoskom turizmu, da još više razvijemo tu granu, a što se tiče sira, svakako i dalje postoji zlatarski sir i veoma je kvalitetan, ukusan i dobar, kao i drugi brend naš, to je Heldopita, takozvana pita od heljdinog brašna, svakako suvo meso, pršut, sudžuk, slanina i sve ostalo. Tako da zaista ko dođe na Zlatar može da očekuje da nema struju ili nešto, vodu, put, ali hranu sigurno ima, jer zadržali su u Novoj Varoši na Zlataru zaista domaćini koji dalje neguju sve te stvari. Tako da trudit ćemo se da i nastavimo i dalje i čak i da proširujemo to. Razmišljali smo, ali opet sve za nas to novo i iskustvo. Hteli bi da ne obećavamo mnogo pa da to ostane slovo na papiru, već zaista da probamo i ka nekom brendiranju zlatarskih proizvoda koji bi možda čak i videli neki put i trasu i na izvoz na tržište van Srbije. Osjetio sam tugu u jednom trenutku kad ste pričali nemate struja, a izvozite kao opština, nazovemo struju cijelo i imate toliko hidroelektrana da je to katastrofa da se proizvodi toliko struje, na primjer, a da ne možete da koristite kao opština, pa nadam se da ćete to rešiti u budući, da će doći te promene vlasti. Nego za kraj mene zanima nešto, Nova Varoš ima tu između 5 do 10% muslimansko stanovništvo. To su isto ljudi naših porekla kao što smo mi, samo što su drugog porekla. Nažalost, strane velike sile sa zapada pokušavaju da nas zavedu, da naprave svađu između nas i njih. Sad smo imali ovu rezoluciju u Srebrenici, pa koliko je to uticalo na međuljudske odnose i kakvi su sad trenutno međuljudski odnosi kod vas između pravoslavaca i muslimana? Da li živite kako bi trebalo komšije do komšije ili ipak postoji ta senka da pokušavaju sa strane razdori tu da unesu? Pa Nova Varoš je mesto, u pravu si rekao si 10% otprilike ima, da kažem, muslimana i bošnjaka. Nova Varoš je mesto gde zaista nije bilo nikada tih sukoba, nikada tih prepirki. Lično ja imam dosta prijatelja
koji su Bošnjaci, gdje nemamo nikakav problem, pijemo kafu, bukvalno i oni i mi imamo iste probleme u ovom gradu. I oni imaju odseljavanja, i oni imaju iste probleme i oko zapošljavanja, i oko uopšte institucija celog grada u Novoj Varoši. Tako da zaista te teme i kod nas uopšte nisu ni bile nikada predmet. Veoma lepo je napravljen sklad između nas, svakako poštujemo mi njih, oni poštuju nas, nema tih problema ni u jednom segmentu, nikada nisu, evo bar ja se prisjećam, nisu bile te verske neke razmirice ili neki sukobi između nas. Zaista trudimo se da ja lično zapravo smatram da je veliko, da kažem, dar ili bogatstvo Nove Varoši što smo multietnična etnička sredina. Tako da lično, da kažem, koalicija Složno za Novu Varoš će nastaviti. Mi imamo i na listi takođe naših prijatelja Bošnjaka, tako da nastavit ćemo da negujemo te dobre stvari, da ćemo, nijednog trenutka nećemo gledati na taj vid da pravimo neke granice između nas. Ono što bih rekao bih zaista da smo mi prilikom skupljanja potpisa, veliki broj je bio prisutan i došao imenom i prezimenom lično da nam daju i potpis od naših komšija, prijatelja Bošnjaka. Dakle, sve u svemu jednom rečju veoma prijateljski i komšijski odnos, jer kod nas je običaj, oni kod nas dolaze na krsne slave, mi idemo kod njih na Bajram, čestitamo Bajram, Ramazan, oni nama slavu, Božić, Vaskrs. Jedna, da kažem, što se tiče te stvari, jedna veoma lep suživot u Novoj Varoši. Nadam se da će tako ostati i da vas neće zavaditi zle ljudi. Hvala ti, Aleksandre, što si dao izjavu za Srbin Info i pozdravljam sve tvoje sugrađane i nadam se da ćete uspeti ovu nakaradnu vlast da promeniti i da će neke ideje koje si ti izneo ugledati svetlost dana. Hvala tebi pre svega na tom, ajde da kažem, malo medijskom prostoru koji si nam dao, koji ćemo mi plasirati ovde i sve najbolji pozdrav za tebe od Novovarošana, pa kad si u prilici možeš, izvoli, bit ćeš nam gost. Rado bi, meni je snaja jedna sa Zlatara, tako da, ali nisam još stigao da budem, rado bi, što da ne otišao, znam, svi moji koji su otišli, tamo samo lepe reči. Eto, toliko, hvala ti mnogo, deki. Dragi gledalci, s nama je bio Aleksandar Novaković iz Nove Varoši, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, za Narod za Srbiju ove godine na celom Kosovu i Metohiji i u Prizrenu pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.